Na strana 105 v učebniku po matematika za 6. deljenje je nastavната jedinica zadači so evra. Tukaj imame poveć zadači, mislim v učebniku, a v ovoj prvi del, ki razgledame, nije skupno 3 zadači, a ostanatite ili 4, će vidim, ostanatite vo naredno to video. Što treba da naučime? Već znajeme deka parična jedinica v Evropskata unija je evro. 1 evro i 50 eurocenti. Eurocenti je pomal del od evroto, gdje pišuvame na ovaj način. Znak za evro, 1,50. Znači to je 1 celo evro i 50 stotinki od evroto. 1 evro ima 100 eurocenti. 20 eurocenti, ki gi zapišeme kako? To se, 20 sam napišal, se 100 del od evroto, 20 vrst 100, to je 0,20 stotinki. Uopšte ne je problem da li znak od za evro će ostavime pred iznosot ili posle neko. Prva zadača. Zaokruži gi slednjive parične iznosi na najbliski od cel broj evra. 34 i nešto evra, nije treba zaokružime samo na cel broj. Prva ta cifra što otvrlame, ako je broj 5 ili pogolem od 5, zaokružujeme so višog, što znači to bi go zgolemile za 1. Cifrata na jedinicite. Dokoliko je pomal broj od 5, su kusok odnosno stanova kako što je. Pa u prvi slučaj imame 34 evra, u vtори slučaj prva ta cifra što otvrlame je 5, znači ki zgolemime za 1 i evra imame 7. U vtори slučaj za isto tako za jedno zgolemuvame, videći 5 je to, 35 imame cel broj evra i ovdje će zgolemime za 1, 0 evra imame, to plus 1, ne vidi 1 evro, zgolemuvame za 1, 199 plus 1 je 200 evra, tukaj kad zapišeme, u poslednjem slučaju 2999 evra i 55 stotinki, to će zaokružime na 3000 evra. Ova zedenka se zgolemi 10, 0,1 i ova zedenka se zgolemi 0,1 i ova zeden 0,1, 2 i to je 1, 3, tako dobivame 3000 evra. To razdača. Presmete koliko treba da platiš za seko od slednjive proizvodi. Poveće proizvodi. Proizvod poda 2 kutije šećer po cena od 2,99 stotinki evra za kutija. To će vidi 2 po cenata za jedna kutija, gi množime ove brojevi i dobivame 5 evra i 98 stotinki. 2 kutije oris po cena od 8,99 stotinke evra za jedno pakuvanje, 2 po cenata za jedno pakuvanje, gi množime tije i dobivame 17,98 stotinke evra. 3 litri mleko, cenata za jedno pakuvanje za 1 litar 1,25 stotinki, gi množime 3 po 1,25 stotinki i dobivame 3,75 stotinki evra. 3 evra i 75 eurocenti. 6 konzervi, 3,45 stotinki jedna, gi množime i će dobijeme, neka za njih treba da platime 20,70 stotinki, 20 evra i 70 eurocenti. 4 kilogrami zeličak po cena od 1,89 stotinki evra za kilogram i će imame 4 po vrednosti za 1 kilogram za jedno pakovanje i će dobijeme 13,80 stotinki evra. Zadača broj 3. Presmeta je vkupnata cena što treba da se plati za site proizvodi od zadača 2. Koliko pari će ostanati ako platiš 100 evra. Gi sobirame site ovi iznosi i dobivame deka za site tije artikli, produkti treba da platime 62,21 stotinka evra. Dokoliko platime su 100 evra, treba da ne vratat kusur od 100 minus 62,21 stotinka evra, kusur od će ne vidi 37,79 stotinki evra. Zadača 4. Denis kupil 300 metri platno po cenu od 40 evra za metar. Imame poveće baranja, koliko vkupno platil Denis, će presmetame koga 300 će pomnožime sa 40 evra,
ќе добиеме 1200 евра. Продавачот на вкупната цена додал уште 14% данок. Колку вкупно денес треба да плати? 1200 без данок и уште данок од 14%. 14% знаеме е 14 врз 100 по 1200 евра, значи бараме 14 стотини од 1200, кратиме со 100 и ќе ни остане 14 по 12. Тоа е процентниот износ или данокот, а тоа е 168 евра. Вкупно треба да плати, ги собираме 1200 и 168 евра и вкупно имаме 1368 евра. Тоа беа задачите, мислам дека повеќе немаме. Наредните ќе ги разгледаме во следното видео. Јас благодарам за вашето внимание.